bez dileme, najpoznatiji test ili MVP za 2020 i 2021. godinu bio je PCR test. Test zbog kojeg smo prvi put u istoriji dozvolili da nam neka nepoznata osoba čačka nos. Ali postoji još važniji test za sve sportiste koji žele da odu u Tokiju. A sprovodi se upravo ovde u Zavodu za sport i medicinu sporta Republike Srbije. Ovde sve počinje. Ovde moram ostaviti sve moje podatke. Sada idem na testiranje. Od svakog šampiona kreće jednim korakom ovde, počinje merenje. Ova poza je jako specifična, imam osjećaj kao da sam kosio travu i da mi se kosilica pokvarila i sad samo čekam majstora, ne znam šta će. Koliko si visok? Mislim da sam 202. 198? Sada se radi EKG. Dobar dan. Dobar dan. Hoćete mi kartu vaš? Skinu gornji deo. Ovo sve brzo ide na prvom upoznavanju. Ovo je okej. Dobar dan. Skineš ta majicu. Svaka soba, sve su devojke lepše i lepše i samo te teraju da se skineš. Pokaži. Evo, kako? Ovo poruku šalje moje bivše devojci. Vidiš, nisi bila u pravu, imam srce. Ja tako. Poslednji korak testiranja, šta mene ovde čeka? Stefane, tebe ovde sada čeka jedan test opterećenja. O, opet skidam svaki. Nova soba, ista pravila. Tako je. Parametri su stabilni i kreće test, znači postepeno zagrevanje u narednih par minuta. 1 minut po 1 km/h. Da se Stefan polako zagreje. I pratimo vitalne parametre. Posle ovoga, jedino pitanje će biti gde treba da idem, da pokupim moje olimpijsko odelo. Znači da je to sve u redu. Znači sad sam završio medicinski deo. Tako je, medicina je završena, sada te selim u sporednu prostoriju gde ćemo raditi motorički deo testiranja. Sada kad pritisnem dugme ovama i ja izletim s plafona, onda to će biti pravo odjel. Znači, izvršit ćemo procenu neuromišljenja funkcije u zglobu Koana. To nam je bitno da bi ustanovili nivo sile koje imamo u kružačima i pregibačima u zglobu Koana. 5603. 5604. Dosta za danas. Na ključno pitanje, da li možeš da mi otkriješ kako sam prošao? Na osnovu izveštaja koje smo dobili mogu da ti kažem da je tvoja treniranost na veoma visokom nivou i samo da nastaviš sa datim protokolima koje koristiš. Evo, Stefane, došlo je kraj našeg druženja, završili smo sve procedure. Kakve su tvoje impresije? Ja sam vrlo impresioniran, meni je ovo bilo fenomenalno. Mislim da mi je kondicija na nivou, da sam spreman za Tokio, sada samo čekam da mi vi date pečat i da mi kažete da li sam ja spreman da putujem večeras ili treba da čekam još par dana. Vidi ovako, što se tiče medicinskog dela, ti si u dobrom stanju, osim što mi se čini možda ti malo nedostaje još i talent. Možda neke sledeće godine.